Nisam imao nekih srećom većih zdravstvenih problema, pa da mogu sad da kažem u kom stanju se trenutno nalazi, ali sam imao recimo članove porodice kojima je zakazivana magnetna rezonanca za, ne znam, 5 meseci, 6 meseci i tako dalje. Tako da gledam da za ove sitne probleme koje imam, obično, ako mogu da priuštim sebi, odem kod privatnog lekara. Prvo bih pokušao nekako da osmislim koncept koji bi integrisao privatne ordinacije i privatne bolnice u državni zdravstveni sistem. Dakle, od tih para koje plaćamo svi, hteli ne hteli, poreza, odnosno doprinosa za zdravstveno osiguranje, da možemo da se lečimo po sobstvenom izboru u državnim, podjednako i u privatnim bolnicama, i onda da recimo ako postoji neka usluga koja je skuplja, da se to eventualno doplati, ali da zapravo imamo mogućnost izbora. Ovako smo osuđeni na te liste čekanja, na efikasnost ili neefikasnost, zapravo na lutriju, na to da nekad može da ispadne sve okej, a nekad bude vrlo problematično. Ekstremna neefikasnost, jedna tromost tog sistema, povremena nestručnost, dakle, taj aspekt lutrije u stvari mi najviše smeta. Ne mogu da kažem da su sva iskustva negativna, pošto nisu. I daleko od toga da mislim da su svi lekari prosečni ili loši koji su ostali i koji rade ovde, mislim da nisu. Ali je problem što vi zapravo ako nemate vezu nekakvu, vi ulazite u neku lutriju gde možete da budete ignorisani ili gde može da se desi neka greška koja će onda koštati života.